Dobro jutro ljudi, započinjemo ovaj vlog u liftu, s obzirom da ne postoji drugi način, ja žurim. Idem da sanjem sa Stelom, žurimo na voz, idemo u Lille, tako da idem pa ću vam se javiti onda kada se nađem s njom, odnosno kad sednemo u voz, čujemo se posle. Ljudi, stigli smo na voz, rekla sam im da žurim kad sam se javila. Ćao! Evo, trenutno smo u, ja mislim u Muskronu. Stojimo. Stojimo, da, i onda posle ovoga idemo u Lille, putujemo negdje otprilike 38 minuta. I onda kad dođemo idemo da jedemo nešto i onda ćemo posle da šetamo. Ja sam gladna, ja ništa nisam doručkovala, ja nisam Stela, Stela nije gladna, jer to su pametni ljudi koji ustane na vreme, doručkuju, sve pripreme se da idu negdje da ne budu gladni, a ne ko ja koja idem uvek gladna svuda i uvek dođem u situaciju da me toliko boli želudac da ne mogu da izdržim. Za gospođu normalan steak, a za drugu gospođu ovaj što je zapečen toliko da ne može da ga žuvati. Da, moramo ići u Kika. Dobro, to hoćeš da kupiš olovku. Da. 5-3-3, odmah da vam kažem. Jeste to iz Sici, rekla ti, jesam rekla Kika umjesto Kiko? Ne znam, šta si rekla? Iz početka ću reći. E ćemo, idemo iz početka. Idemo iz početka. Loku za usta. 5-3-3. Idemo po kufare. Tako je. I ovako što se nađe. Bukvalno ništa nisam snimala. Znači snimala sam, kupili, idemo i završili. Ljudi, našli smo kofere, što je najbitnije. Ovo je moj najveći stres dana. I kao što možete da vidite, našli smo kofere, hvala Bogu, pre nego što sve zatvore. Znači, sjeli smo da pijemo kafu, malo da se rashladimo, zato što smo prepešačile, ja mislim da smo ušli u svaku prodavnicu u Euralilu. I završile smo napokon i sad idemo na voz u 5.15. Da, imamo voz. 5.13. Mislim da ćemo još jednom odemo samo do Kika, da vidimo da li ima moja olovka 5.23. S obzirom da smo ušle, same smo tražile i nismo naše, a ćemo otići da pitamo možda prodavačice da li ima. I onda ćemo da idemo kući. Ništa vam nisam mnogo snimala u prodavnicama jer ima 500 miliona ljudi. Znači, i ovako je vruće. I ovako je vrućina plus ogromna je gužva i onda ja da vadim kameru imam osjećaj da bi izgubila nešto iz torbe da bi mi ispalo. Još s kuferima. Još s kuferima, znači se čuje Bože. Tako da, ništa od snimanja u shopping centru. Hello! Stigla sam kući, vreme je za mini haul. Kupila sam kofere u Primarku, našla sam top kofere i skinula sam takvu brigu sa svog vrata jer sam bila ispod zona, ljudi, mi nemamo kofere ako treba da idemo za Srbiju, znači nećemo imati kofer, zatvorit će sve zbog Božića, nećemo moći nigde ništa da kupimo, tako da sam danas rešila takvu muku. Da, Aci sam kupila ovaj u Primarku, ovaj je veliki, on je bio 40 eura. I sebi nađem, ljudi, koliko je lep ovaj kofer iz Primarka. Znači, predivan je, predivan. On je bio malo skuplji, 50 eura, ali je veći od ovog Acinog, malo. Išla sam do Zare da vidim da li ima neki dobar džemper. Jer sam se nešto navukla na džempere, ne znam koji mi je đavo. I onda sam htjela da kupim neki dobar topel džemper da imam ispod kaputa. I naiđem na jedan, pokazat ću ga, on je na dnu bukva. Uzad nisam da vodim što sam počela Zare prvo. Kupila sam mami pidžamu, ovu iz H&M-a koja je predivna. Premekana je i ovako izgleda, ovo je predivna neka plava boja, ovo je onaj golub. Golub je plava boja. Ovako izgleda pidžamica. Predivna je, iskreno žao mi što nisam sad sebi kupila isto ovako, ali ja nema veze svakako koga šiše. Kupila sam to mami, mami sam uzela u Primarku neke naočare, ovaj oblik mi je bio predivan. I onda sam ju uzela čisto da ima, one stalno nešto menja, tako da sam uzela ove da ima da, za čitanje. U Sephora sam kupila kuni jednu paletu, ovu neku cinnamon swirl, limited edition sweet and spicy eyeshadow palette, to sam nju kupila i uzela sam sebi ovaj Tarte Shape Tape Concealer. U Kiku sam kupila 532 olovku, pošto 533 se više ne proizvodi, tako da sam uzela 532 i išla sam u NYX i uzela sam ovu boju Los Angeles, ja mislim da se zove nijansa, da. Los Angeles 2.0,
dve olovke za usne. Kupila sam jedne pantalone u Stradivariusu. Htjela sam kožne pantalone, međutim nisam uspjela nigdje da nađem neke dobre helanke kožne pantalone, da me ne pritiskaju, da mi nisu onako neudobne. I naletim na ove. Ja sad ne znam da vam objasnim koji je ovo materijal, ali su jako dobre. Skroz su uske i mislim da će biti top. Htjela sam neke crne da mogu da nosim uz one moje Chloe čizme. Tako da mislim da će ovo biti top. Najviše mi se sviđa što su elastične, tako da mislim da će biti preudobne. I posljednja stvar, uzela sam ovaj jedan džemper u Zari, koji mi je bio divan. Debeo je jako. U pitanju je teget boja sa ovim belim prugicama. Izgleda ovako, baš je onako oversized. Sviđaju mi se rukavi zato što su ovako čudni. Imaju ovdje kao da su malo presečeni. I uzela sam ga u veličini ML da bi mi bio onako širi i njega sam zamislila isto tako uz ove neke pantalone, uz dole te Chloe čizme, može da bude baš super. Tako da to je to što se tiče hola, ništa specijalno, više smo išli da se prošetamo malo, da uživamo. U suštini tako otprilike izgleda kad god treba da idemo u Srbiju. Moram da odem da kupim te neke poklončiće i to prosto ljudima koje ću da vidim nakon tako dugo vremena. Iskreno volim da ih malo iznenadim, pogotovo sad za novu godinu i za praznike. Tako da sutra ću isto da idem da dokupim to što mi fali, još par nekih stvarčica. Sada da odradim jednu fakturu koja mi je ostala da napravim i moram to da pošaljem. Imam da odgovorim još jedan mail, tako da idem to sve da obavim pa ćemo se čuti onda posle. Stigla mi je hrana. Ovo vam je balans u kojem sam vam pričala u mukbangu u prošlom. U pitanju je balans gdje za ručak sam jela steak, ali za večeru jedem nešto malo lakše. U pitanju je hawaijski brunch. Svih vjetrova. Čekajte, samo da otvorim da vam pokažem kako izgleda ova lepota od večera. Imamo guacamole sos, krompir, kukuruz, ljute paprike, feta cheese, feta sir, tomato, paradajz i Nordic salmon. Tako da, yeah, that's my dinner. A ispod imamo rice, sushi rice. Sad se ovaj moj današnji dan pretvorio u plaćanje računa. Znači, 500 nekih hiljada gluposti sam obavila. Ovo ću da stavim isto ovdje. Obavila sam 500.000 nekih gluposti i sad ću da... kako bi mi značilo da se popupam, znači da se izbanjam. Ovo je da poskidam ovaj veš, što ćemo sad odraditi u suštini. Završila sam sve što sam imala. Platila sam internet, platila sam struju. Platila sam Acinovu kaznu što imamo za parking. To sam platila. Odgovorila na mail, platila parking za Srbiju, samo da vidim gdje mi je Google kalendar. Znači, ponedjeljak, Monday. Lounge post, to sam odradila, čekaj, four more. Lounge post, lounge invoice, poslala. Parking platila, vlogmas objavila, nisam za farbanje zakazala, to ću da stavim za sutra da ne zaboravim. Dodaj task, mačke, hrana, pesak, to moram da kupim, pare da podignem. Ok, to ćemo sutra da odradim isto. Tako da sam sve u suštini završila. Thank you very much, završili smo sa kompjuterom danas. Još boga mi par dana i odmah neću pitnuti kompjuter 7 dana. Hoću da perem veš, da sve sredim. Moram da uključim sad jednu mašinu. Da mi ništa ne ostaje i da bukvalno 2 dana pred put uživam i odmaram. Tako da ću sve da obavim šta imam do tog momenta i onda sam mirna. Mirna! Kako volim kad sam organizovana i kad sve završim na vrijeme. I kad ne moram ništa da žurim i ti da brzam i ti da razmišljam, tako da... sad sve što je u mojoj moći da završim. Molim? Vidite mi je kliker. Jao. Pretražila sam cijelu... Izvini, Laki, stani sekundu. Ljudi, pretražila sam cijelu kuću da nađem kliker. Sve sam prevrnula. Pogledajte ga, gdje je ispod ventilatora. Klikeru? Pička ti bre materina. Mene? Što će kod mene? Da? Ajde. Služite story time iz voza. Ulazimo Stella i ja u voz. Voz krcat.
Znači, ne možda da sedneš bukvalno. Svi posedali fazom, dvoje sjeli tamo gdje su mjesta za četvoro i onda se onako jedno preko puta drugog da ne može niko da sedne. I šta ćemo mi prođemo jedan, drugi, treći onaj vagon i dođemo do posljednjeg. I sad više ne mogu ja da sednemo, voz kreće i kao ajde da sednemo. Vidimo dečka i djevojku koji sede s desne strane, s leve strane neka dva muškarca, iskreno nemam pojma ja. Ja rekao, ja ne da sednem, rekao vam levo kod muškaraca, ja rekao, ajde pitam ovog dječka i djevojku ako možemo da sednemo s njima, znaš, nek se doli jedno pored drugog i to je to, pa ćemo mi sjesti ovamo desno. I mi prilazimo njima i sad ja ne znam, pošto idemo iz Francuske u Belgiju, nešto minu automatski na engleskom da pričam s njom, ne na francuskom. I krećem, ja pitam menju na engleskom, rekao, ćao, jel možemo mi da sednemo tu, pošto nemamo nigdje drugo mjesto. A imamo i ove kofere sa sobom, prosto ne znam, ja kupila dva velika kofera. I ona djevojka kaže meni, da, kao naravno, rekao, hoćete da sedate vi jedno pored drugog, rekao, kako je vam lakše, kaže ona, ne, kao, slobodno vi sedite tu. Ja rekao, okej. Okay. Sad ona je bila nešto namrštena, ja sam vidjela po njoj, a sad nisam pretpostavila, otpuzna, rekao, možda je uvijek nešto neraspoložena, pojma nema, iskreno. I sedemo mi pored njih i Stella kreće da priča sa mnom našem, znači opušteno. Molim, okej, okay. A stvarno da ne ispričam story time, dosadan si. Sedemo mi pored njih i Stella kreće, krećemo da pričamo na našem i sad ja mislim da su oni pretpostavili da možda ja pričam samo engleski i naš. I kreću njih dvoje da pričaju, da se raspravljaju. I sad, znači mi sedimo bukvalno, ja sedim ovdje, devojka sedi ovdje. Znači sedišta pored sedišta bukvalno i preko puta Stella i taj dečko. I mi sedimo i sad njih dvoje kreću da se svađaju. Ali svađaju se ono kao da je slatko, da mi ne provalimo, ali se svađaju. Sad ja razumem, ja kontam da se oni svađaju. Svađaju se oni tako nešto, bukvalno 30 sekundi možda otprilike. Ja čujem da se njih dvoje raspravljaju nešto kao ne možete tako pričati, ne možete ovako bla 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 bla. I pređeš oni da se kucaju na poruke. I sad ja sam skontala da se oni svađaju jer ona pored mene ovako kuca porukom. A on isto nje odgovara, spustio glavu i odgovara. U jednom momentu on diže glavu, plače. Plače, ljudi moji. Ja šokirana, a ja neću da gledam u njih, prosto mi glupo, a vidim lik plače. I kreće njoj da priča. Već 10 dana planiraš da me ostaviš. Kako ću ja sad? Vidim ja već 10 dana ti meni ne odgovaraš na poruke, onako mi sve me odjebavaš, da tako kažem. Pričaš sa mnom, ona najedvite jade nešto. Sad ja to malo pričam ovako, ali to je u suštini prevod njegovih rečenica. Kao, je moguće da ćeš to da mi uradiš, da me ostaviš, jao, ljudi moji, ja sedim, on plače. Znači, ja sedim ovako, ja gledam, on sedi tu pored mene i plače. Ja šokirana, znači, ne znam šta da uradim, ne znam, jel da kažem nešto, a naravno, no, šta ću reći, šta ću se ja mešati ljudima, ali mi prosto, znaš, no, žao mi. U jednom momentu on se nešto nago nju, pa je pomazi po nozi, ona sedi ima onaj stočić ispred njih dvoje, i on nešto pomazi nju po nozi, na njemu skloni ruku, a ona neka nadrnda na baksu, znači, toliko hladnokrvna, ja ne mogu da verujem da znaš, ono, te prosto je mi žao. I jadan, on tu nastavi da plače, joj, tuža mi je majka, što mi je bilo nešto teško u momentu, ljudi. Bilo mi žao, nešto me oko srca ovako skupilo, žao mi, gledam ga kako plače jadan, a ona, znači, sve njemu odgovara, dobro, ajde, pusti me na miru, gotovo je sad, završili smo ovo, ona, a on sve 1001 pitanje njoj, pa opa, ona, pa onda od tog silnog plača, on se iznervira, onda krenu da se svađa s njom ozbiljno. I stižemo mi na stanicu i sada nisu se tu nešto raspravljali, u momentu se oslobodilo mjesto preko puta njih, ja im se zahvalim, reko hvala vam, isto kažem thank you na engleskom, da ne bi stvarno skontali da sam razumela. I ja pređem, kako se zove, pored njih. I njih dvoje nastavi što da se svađaju i sad stiže njihova stanica, vidim ja, ona oblači jaknu, izlazi ispred voza i ona ode od njega. I on ostade ovako da stoji, joj bože, znači a meni, ja kažem, Steli, rekao Stela, ja ne mogu da gledam njih dvoje, znači ja ću se rasplakati, majke mi, koliko mi nešto bilo žao, ne znam, znači, čemu ja prisustvujem uživo rastanak ispred mojih očiju, bože, baš mi bilo žao. Iskreno. Hoću da složim komodicu, ljudi. Vi kad budete vidjeli šta je u ovim komodicama. Sramota me, ali u ovom vlogmasu nema sramote. Jer sve što radimo, to se snima. U suštini sve, skoro sve. Samo ovo, jeste spremni? Jeste li spremni? Užas, sve nabacano. Gledajte ovaj deo sa pidžamama. Užas! Hoću da vam pokažem ovaj lounge kompletić, kako je lep, slikala sam se u njemu. I tako je divan za spavanje, savršen. Ovdje boju fioca drži mi ove majice koje su za po kući, da kažeš.
njih uvek tu držim i njih ono svaki dan kad ustanem, kad ne idem nigde, kad sam u kući, obično izadim tako te obične majčetine i njih nosim po kući. Ja ne znam koji je problem s ovim zarivnim majicama, pogledaj kako one izgledaju kad se opere, ono su top kad se nose, ja znam šta je ovo, šta su ovo ovako, šta je s rukavom ovim, pogledajte ovo, ja to sve moram da odvajam, bože kakvi materijali, majko moja mila. Prvo jutro ljudi, danas je novi dan, nastavljamo vlog, pošto ne znam koliko sam imala uopšte materijala juče. Nastavljamo vlog, ćemo da pravimo ovaj puder koji sam kupila, da li sam omašla nijansu? Kupila sam nijansu Light 20B. Let's see. Nastavila 6 kila korektora, ali šta ću, imala sam par vrlo jakih dana što se tiče bubuljice na ovom obrazu. Na ovom je sve okej, ali na ovom, znači, iskočile su mi dve neke ozbiljne koje su me toliko bolele. I napravila sam mi bukvalno, znači imala sam dve ovako ovdje tufne na sred obraza, tako da ćemo sad malo da ih pokrijemo, da ih više ne gledam s obzirom da su se osušila, su ostale tačkice, tako da moramo to da pokrijemo. Danas je novi dan i predivno je vreme napolju, iskreno sad ću vam reći koliko ima stepeni, mada ne vjerujem da ima mnogo stepeni, ali je sunce. 4 stepena, nebitno, ajde, nije baš sad toliko ovaj... toplo, ali sija sunce, što je meni sasvim dovoljno. Znači imam osjećaj kao da me neko udario nekom energetskom pesticom i da sam toliko raspoložena i spremna za današnji dan. Tako da, danas idemo do grada ponovo. Idem da finaliziram sve što se tiče kupovine za Srbiju, idem da kupim sve i da više razmišljam uopšte, da ne moram nijedan do centra da odem pre nego što krenemo. Tako da idem da kupim, treba kupim maske one za avion koje se nose ono skroz uz facu, to moram da kupim. Moram da kupim još par nekih stvarčica koje sam vidjela i koje treba da ponesem. I moram da kupim hleb i nešto što ćemo danas da jedemo, s obzirom da nismo jeli kuvano boga mi par dana i Aca je poželeo isto, ali boga mi i ja sam, tako da ću danas da napravim gulaš kući i eto, pošto sve to imamo danas da obavimo, ja ću da se mini našminkam, ništa specijalno. Korektor kao i uvek fantazija, obožavam ovaj tartu korektor, jeste jak, ali ljudi kad imate podočake kao ja, jedino Tarte možda vam pomogne. Znate koji mi puder pomaže? Pomaže mi Tarte, pomaže mi Born This Way i pomaže mi Nars. Samo se Nars jako brzo troši, eto to mi je samo mana jer ja baš dosta koristim da bi mi pokrio podočnjake i onda se brzo troši. Može dolazi stvarno bukav za manje nedelju dana. Evo Jeleno! Koliko pokriva ovaj korektor? I zašto se šminkam? Neko sada me pita zašto se šminkaš, što dobro, ali kao ajde, vlogovat ću vam danas i da kad gledam sebe posle, kad izgledam kao da me neko pregazio, e onda sam mislila, aj bolje malo da stavimo make-upa. Neće ništa škoditi. Što izgleda jako na kameru. Bože. Ja baš kako volim kad je lepo vreme, ljudi, meni je ovo energetski booster. Moji su drugovi biseri rasuti po celom svetu. Parare, a ja sam selica, pa ih ponekad sretnem u letu. Parara, da li je to sudbina, ili ko zna šta li je, kad god se sretnemo, uvek se zalije, uvek se završi. Ne znam što zbog ne raspoloža s nekom od naših pesama. Možda se ne raspoloža, završava vlog nas uskoro. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina, i da nas čuva Bog, da su najbolje žene, uvek pored nas, jer ovaj život je kratak. I prozuj za čas. Korektor je top. Mada ja sam i stavila 3 kile korektora, ali dobro. Nema veze. Coverage is important. Ne no no na no ni na no. Na na ni ni na. Na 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 na. O, jedva čekam da se ofarbam. Pogledajte mi izrastak. Pogledaš odavde, meni sve crno. Bukvalno. Pogledajte ovo, ne vidi se plavo uopšte. Koliki je izrastak. Boga mi, ja da čekam da se ofarvam kad dođem u Serbiju. Evo me, spremila sam se, idem napolje, stavila sam ovu kapu pošto je hladno, iako je jako toplo, pa lako može čovjeka da zavara. Imam ovaj džemper iz Zare, ovaj što je ovdje kao malo prosečen, i dole imam ove helanke iz Zare, one što su sa šlicevima. Otkoriću kaput i odoh napolje da obavim sve to što imam. Ljudi, ovo vreme ne zna šta ga je snašlo, pogledajte koliko je sunčano. Jao, bože, idem napolj sada da uživam u ovom prelepom suncu. Kuh, ljudi, kako čoveka može lako da zavara ovo vreme ovako sunčano, da izađe i da se smrzne. Kao ja što se trenutno smrzavam, ali nije strašno. Bilo je i hladnijih situacija. Mada kucala sam sad nešto na telefonu, ruke su mi se smrzle, znači smrzle.
vi kad biste znali koliko je ova kesa teška. Jo, ruk. Nisam vam mnogo snimala u gradu, odnosno mislim da ništa nisam snimila u gradu, bukvalno. Jer sam se šetala, pričala sam na telefon sa bratom, šetkala se, išla malo, ušla u 2-3 prodavnice, poslije sam više izašla napolje da bi se šetala napolju. Tako da sam se malo vrtala, kupila sam šta ćemo da pravimo za ručak danas. Ja sam jedno vrijeme u Francuskoj bila navučena na ovu kafu i stalo sam je kupila, pa mi se trese ruka. Mogu da držim, koliko sam umorila ruka od kesa ove teške. Vidi, kako mi se trese ruka. A moram da spustim ovo. U suštini, ova kafa, ovu kafu sam... Ne mogu da držim kameru. Ovom kafom sam bila zaluđena u Francuskoj. Ko se seća, ko gleda moje vlogove, zna da sam ovu kafu obožavala, ovu brazilsku kafu sa bademovim mlekom. I prestala sam da je pijem, ali mi se malo nešto smučila. I onda je sad stalno, kad god idem u prodavnicu, obavezno je kupim i pijem je na putu do kuće. Međutim, pošto mi je sad bilo preteško, ovo sve što sam nosila nisam uspjela da pijem usput, ali moram definitivno da kupim još ove kafe, da imam kući da pijem kad sam onako raspoložena za hladnu kafu, ne za onu vruću iz aparata. Zvaće legenda. Inače, No Fear Salon u Šapcu. To su moji omiljeni frizeri, posle moje mame. A pošto mama radi dva posla, onda ne želim da ja opterećujem da mi radi frizuru i te gluposti. Tako da sam zakazala frizuricu. Odmah stižem i odmah sutra idem da odmah uradim kosu, nokte posle toga. Znači, sutra ću snimati dan u životu. I to ću da clickbaitom, napisat ću dan u životu mnog influencera. Tako ću nešto da roknem u naslov. Da snimam otprilike kako ja to slikam, šta radim, s čim se slikam, da snimim kako editujem slike na Instagramu, s obzirom da mnogi to žele da vide, iako je to najprostija stvar na svijetu, ali dosta njih mi pita i dosta puta odgovorim. Međutim, ajde, ne bi sad svakom odgovarala, lepo ću da napravim i stavit ću u opis profila da mi niko više ne postavi poruku koji filter koristiš, kako edituješ slike i tako dalje. Tako da ću to sutra da snimim, umjesto vloga. I... to je to što imam da vam kažem, dame i gospodo. Bilo to što se tiče ovog današnjeg vloga, nadam se da ste uživali. Ja sad ovdje editujem, treba večeras da izbacim ovaj vlog. I nakon toga... aha, mislim crkavim sijalice ovdje u jednom dijelu ILK na kontent, evo stolica, bog gospode. Ljubim vas puno i vidimo se sutra.